Hvala gospodine predsedavajući, gospodine ministre, poštovani gosti iz ministarstva, dame i gospodo narodni poslanici. Ima zaista jako puno tačaka i teško je o svemu govoriti. Ja ću gledati da se osvrnem na nekoliko. Pre svega počeću, pošto sam ja medicinarka, nisam pravnik, ali ću početi od ovih zakona koji se, odnosno od imenovanja sudija, i tu ćete se možda iznenaditi, ali naša poslanička grupa podržava i smatramo da svi predlozi za izbor novih sudija koji su iz redova sudijskih pomoćnika u svojoj većini, koji su dosta iskusni ljudi, čak kažu kolege s kojima sam se i konsultovala, i previše iskusni, što je svakako dobro, i to je u stvari jedini put da se sudije biraju onda kada je prvi izbor u pitanju. Tako da po onome što mi je rečeno izgleda nema ni jednog koji je iz Pravosudne akademije, vi me ispravite ako je ne, dvoje dobro. E sad, mi svakako imamo poverenja u predloge koje je potpisao sudija Milojević, kojeg zaista izuzetno cenimo. Ja bi sad prešla na zakone koje nam je, takozvane medicinske zakone, koje je ovde predstavljao ministar Lončar, i daću nekoliko komentara. Pre svega, čitajući te zakone, nisam mogla da se otmem utisku da se i ovde kod ovih zakona radi o priličnoj centralizaciji i akumulaciji moći u ruke ministra zdravlja. U zakonu o ljudskim ćelijama i tkivima imamo 59 članova i tu se uspostavlja nadležnost ministra za sve i svašta, i konkretno u 18 članova imamo gde ministar uglavnom nešto propisuje i donosi. Ja ću pročitati neke od onih koje sam izvadila. To su uslovi u pogledu kadra, prostora, opreme, sistema, kvaliteta i drugih uslova za obavljanje poslova u oblasti ljudskih ćelija i tkiva. Potom, to su nacionalni standardi kvaliteta, bliži uslovi o radu registra davalaca u pogledu prostora, opreme i kadra, način vođenja republičke liste čekanja, bliži uslovi i načini za odabir najpodudarnijeg primaoca, kao i dodelu uzetih ljudskih ćelija i tkiva, načini i uslovi odabira i procene zdravstvenog stanja živog davaoca ljudskih ćelija i tkiva. Potom tu je, ministar određuje sadržaj i oblik obrasca pristanka na davanje ćelija i tkiva živog davaoca i ćelija i tkiva, kao i obrasca opoziva pristanka. Potom ministar određuje način uništenja, odnosno upotrebe preostalih ljudskih ćelija i tkiva nakon obavljenih terapijskih postupaka, kao i program promocije dobrovoljnog davalaštva ljudskih ćelija i tkiva. I takođe, ministar se pojavljuje kao drugostepeni organ u žalbenim postupcima. Znači, ovde bismo mogli reći da je ministar pravi one man show. U zakonu o presađivanju ljudskih organa, gde imamo 58 članova, imamo 20 članova koji takođe stavljaju moć, apsolutnu moć u ministrove ruke. Jedna od njih je i uprava za medicinu, gde ministar imenuje i direktora i pomoćnike uprave za medicinu koji mu odgovaraju, tako da je ovo jedna prilična centralizacija. Naravno, otvara se i mogućnost za koruptivno delovanje u nekim članovima, a to je recimo u najupečatljivija odredba je u članu 41 Zakona o ljudskim tkivima, gde se između ostalog predviđa sledeće. Znači, citiram, direktor uprave za biomedicinu daje dozvolu za svaki pojedinačni slučaj uvoza, odnosno izvoza ljudskih ćelija, ceneći opravdanost izvoza, odnosno uvoza. E sad, ja se pitam i očekujem, gospodine ministre, od vas odgovor.
na osnovu kojih kriterijuma će direktor za biomedicinu ceniti opravdanost izvoza, odnosno uvoza ljudskih ćelija. Ako se vratimo na ovu prethodnu tezu, vi ćete se kao ministar zdravlja, kome on odgovara za svoj rad, baviti time, pa onda vas molim i da kažete koji će to biti kriterijumi koje ste vi propisali i kojih ćete se vi, odnosno vaš postavljeni direktor Uprave za biomedicinu, držati. Takođe, što se tiče Uprave za biomedicinu, tamo kaže direktor Uprave za biomedicinu izdaje dozvolu za poslove iz oblasti ljudskih ćelija i tkiva, kao i iz oblasti presađivanja ljudskih organa, i to na neodređeno vreme, i istu može da oduzme. Ovde je takođe, ja nekako vidim da se otvaraju vrata za mogućnost od korupcije. I u oba zakona pominje se inspekcijski nadzor nad obavljanjem delatnosti, kaže delatnost koja se obavlja kontinuirano, a najmanje jednom u dve godine. Znači, šta je to kontinuirano jednom u dve godine ili je kontinuirano, šta znači to taj kontinuirani inspekcijski nadzor, jer ako inspekcijski nadzor za ovako delikatnu oblast jednom u dve godine, meni se čini da je to isuviše malo. Što se tiče ovog drugog zakona, odnosno zakona o transplantaciji, ja odmah moram da vam kažem da sam ja svojevremeno radila kao deo tima za transplantaciju organa kao psihijatar, jer potrebna je naravno i psihološka podrška, i ako me pitate da li sam za transplantaciju, da, naravno. Da li sam za promociju donatorstva? Da, naravno. Ali ono što mi problematizuje najviše ovaj zakon jeste član 23, koji kaže da svaki građanin Srbije će biti potencijalni davalac organa ukoliko se tome izričito ne usprotivi tokom svog života. Mi znamo da i u zemljama koje su članice eurotransplanta imamo takozvanu pretpostavljenu saglasnost, koja se sada zakonski predlaže, a protiv čega jesam ja i moja poslanička grupa. Znači, imate jednu Austriju, Hrvatsku, Španiju, gde je pretpostavljena saglasnost zakonski rešena. Međutim, ima i zemalja koje su članice eurotransplanta, kao što je Nemačka ili Italija, gde, recimo, nemamo pretpostavljenu saglasnost. Ja sam, spremajući se za ovaj razgovor danas, odnosno ovu raspravu, videla da postoje države koje se zalažu za takozvani opt-in, a to bi bilo da postoji pismena saglasnost samog čoveka da dobije donatorsku karticu i da time postane donor, i opt-out, odnosno ova pretpostavljena saglasnost. Opt-in zemlje su, recimo, Sjedinjene Američke Države, gde se napravi najviše transplantacija, a i Nemačka takođe, a opt-out su ove zemlje koje sam ja pomenula. Naša poslanička grupa je i tražila i amandmanski promene. Mi smatramo da je ova pretpostavljena saglasnost jako opasna, jer ona može da otvori put ka korupciji, može da otvori put ka mafiji. Ja ovo ne kažem zato što sam ja paranoidna, pa ja sad mislim da će neko da trči po Srbiji, ubija ljude i prodaje organe. Ali, gospodine ministre, vidite, mi još uvek imamo nerešen problem nestalih beba. Mi ne možemo ništa da uradimo po tom pitanju. Deca su kradena,
odnošena iz porodilišta. To nisu radili ni radnici ni seljaci, to su nažalost radile naše kolege iz našeg esnafa, lekari i drugi zdravstveni radnici. Naravno, većina ljudi, ogromna većina ljudi u našem esnafu su sjajni, dobri ljudi, posvećeni svom poslu, ali dovoljno je da imate jednog ili dvoje ili dvojicu takvih i onda da vam cela stvar padne u vodu. Ljudi čekaju i u inostranstvu po 5 ili 10 godina na organ. Čak i u onim zemljama u kojima imate jako mnogo transplantacija i u kojima je transplantacija jedan od najnormalnijih, da ne kažem, rutinskih medicinskih zahvata. Međutim, imate situaciju gde jedan Rockefeller je imao sedam puta transplantaciju i to ni manje ni više nego 7 puta mu je transplantirano srce. Znači, postavlja se problem kako poverovati u poštene namere baš svih i baš u svakom trenutku, pogotovo ako znamo da su ljudi kvarljivi i da nismo napravili sistem koji bi mogao da osigura jednu potpunu bezbednost ljudi koji su donori organa, pogotovo kod ove pretpostavljene saglasnosti. Vi vrlo dobro znate da sada sa ovim sistemom gde se o svakom pacijentu sve zna, gde se zna i njegova krvna grupa, ovaj prvi eliminacioni faktor, a to je ono krvna grupa kod potencijalnog donora organa, ako je to poznato, onda i to negde otvara vrata koruptivnosti, tako da se ja plašim da bi zaista moglo da se desi da u našoj zemlji koja je prilično neuređena i gde ima dosta kriminala i transplantacija organa se pretvori u koja je sama po sebi izuzetno humana i izuzetno plemenita stvar, se pretvori u safari na ljude ukoliko nemamo neki sistem koji će to zaista da sprečava. I ja bih završila na kraju. Freud je rekao ništa nije slučajno, pa tako evo nije slučajno ni to da mi danas razgovaramo i sutra ćemo razgovarati ove cele nedelje o ovim zakonima, među kojima je i ovaj zakon o transplantaciji, ali sutra, evo, sastaje se predsednik Vučić sa Hašimom Tačijem, koji je takođe nekako po onim izveštajima i nalazima Dika Martija imao veze sa transplantacijom, ali srpskih organa u Žutoj kući. Naravno, niko ne kaže da je on bio taj koji je bio tu glavni, ali je svakako okretao glavu na drugu stranu. Zanima me da li će predsednik Vučić pomenuti ono što se dešavalo u Žutoj kući gospodinu, odnosno predsedniku takozvanog Kosova sutra na tom sastanku. Mi, nažalost, nismo doživeli da imamo, ovo je 9. posebna sednica, pričamo o zdravstvenim zakonima, važno je jer su ljudski životi u pitanju, ali bi bilo dobro i bilo bi lepo i bilo bi pošteno da smo imali jednu sednicu koja je posvećena Kosovu i Metohiji. Hvala vam.